Mislim da su to OZIBLJNE lepotice, za tako nisku cenu. Maja uz podršku gledateljke nikad jače udara na Anu Korać, diže čorbu u nebesa, a spominje i Anjuša šokantno Marinkovićeva uzvraća udarac. U toku je emisija Narod pita Maja Marinković i Stefan Karić. Darko je pozdravio novog gledaoca koji se uključio u studiju. Pozdrav za vas i za drugare. Maja je toliko lepa i ta njena lepota smeta i gledaocima i za drugarima. Prvo treba da znamo da je ona svima pomogla, pa počevi od Jovane. Dok Stefan nije došao, Maja je davala njoj sve i odeću i šminku. Na samom finalu je i Milici poklonila haljinu. Zanima me, Majo, zašto si bila sa Janjušem, šta ti je to trebalo? Meni se to sve gadilo kada sam to gledala. Mani se njega, nije on za tebe, izjavila je gledateljka. Što se tiče Ane Korać, stalno te provociraju. Jedno treba da znaš, ti nisi i nikada nećeš biti Ana, jer ona ima krive noge i nikada neće biti kao ti. Ljubomorna je kao i svi ostali. Ne razumem, takođe, svi su imali se asterisk s. Koja je razlika između tvog se asterisk sa Teodorinog, Jovaninog, Mininog ili čijeg već? Pozdravi Takija, želim ti sve najbolje, rekla je gospođa. Što se tiče Stefana, tako imaš mio lik. Malo pre je gospođa rekla da imaš dobar stav, a ja se ne slažem. Tebi ako se ne sviđa pitanje gledalaca, ti odmah psuješ i vređaš, nastavila je gledateljka. Gospođo, ne vređam sve, samo one koje vređaju moju devojku, ubacio se Karić. Zanima me da li si čuo šta je tvoja devojka izjavila za gasnu komoru. Ja ću ti reći, rekla je ja bih sve vas u gasnu komoru. Dok se nije završila zadruga, rekla je zašto je to izjavila, ona je porekla i rekla da se to odnosilo samo na pojedine. Kasnije je to izjavila i u emisiji, što ja ne mogu da verujem, to se nije čulo od Drugog svetskog rata, čudila se gospođa. To su govorili svi redom, ako ste već gledali toliko treba to da znate, Đedović, Miljana, pa i ostali. Ja vam to ne verujem, morat ću to da pogledam, odgovorio je Stefan. Moram da te pitam, zašto ne živiš sa majkom nego sa ocem? Pitala je gospođa. Zato što sam ja tako odlučio. Kratak je bio Stefan. Mnogi su ti zamerali taj arogantan stav i to zatvaranje i otvaranje kapija Beograda. Kako reaguješ kada kažu da si se promenio i da više nisi isti onaj Stefan iz Zadruge 3? Nastavio je Darko. Vi najbolje znate zašto to ljudima smeta, ja ne znam zašto se svaka reč meri meni i Jovani, pustite me tih priča. Pusti. Sa time se ne slažem, ja mislim da sam isti, možda malo suroviji, ali sam isto i ja, rekao je Karić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.